vreme. Neću da te vidim još da si jednom pustio. Ajde se, ajde se. Nemoj da guraš ništa, pozovite policiju, što nije problem. Ne, slobodno pozovite policiju, nije problem. Kako te ne zovem? Ti zovi policiju. Ja ti zabranjujem, ja sam ušao. Kopiraš. Nije zabranjeno, gdje u zakonu piše zabranjeno? Zakon? A gdje piše da je dozvoljeno? Srbija nije zdrava sredina, Srbija je divlja sredina. Ljudi tolerantni. U Srbiji se to ne radi, ovo su divljaci. Gledajte, mogu vam ja nešto reći? Ne možeš mi da kažeš ništa. Ma nemoj, ti ćeš meni da pričaš. Pa ja sam živeo 4 godine u Pragu i 2 u Parizu i ti mi pričaš. Pa ja sam kod Sacre Coeur crkve gledao pre 40 godina to što ti... Idi u Sloveniju pa to radi. To radimo normalno. Da, vi dođete ovde, arlaučite za Novu godinu, pravite cirkus, gore u Sloveniju u 8 sati. Da bude jako. Verujte da je super jaka, znači ne mora da se. Hoće ja sedim ovde da ima mir. Ja ovde živim. Što vičete na mene? Ne vičem, samo skrećem pažnju. Ako vi hoćete da uvedete red, onda se to radi priča, a ne nasilje. Nešto po tome gazi. Slizamo. Pa da, ali šta je to problem? Idite na Novi Beograd. Gore bre na Ušću imate da vodite. Idi na Novi Beograd, imaš poligon za to. Nije to ista stvar. Šta to, ne može samo da se vozi? Ne može, nije isto. Ovo može po zemlji da se vozi. Nije point o tome. Slušaj, ja nemam vremena sada da se tobom nataram, imam drugu obavezu. Nemojte. Ma neću ja da zovem zbog vas, vidim da ste vaspitani, niste... Da, nije... Oni dođu, to je neartikulisano, oni dođu i cimaju to, kidaju, lome. Dođu pregleda da li je izgrebano. A mi se izgrebani su svi, zato da nema veze se rošlo toliko. Ja vas sad lijepo molim, molim vas da nas pustite sat vremena. Moli se u crkvi, ovde to neće. Meni ne ide u korist da polovim ovu šiku, jer ja neću imati gdje da se vozim. Nemoj, i onda kako se čuje da si pao kod kale pionir, onda će ga još gore najebo. Da, neće, sve super. Hvala vam mnogo. Evo sam još par pokušaj, idemo. Hvala vam. Hoćeš da učujete kada pričam?